Svaka priča je jedinstvena, magična pustolovina. Pored toga što čitanje ima veoma važnu ulogu u dečijem razvoju, vreme koje provedete sa decom čitajući im priče je posebno vreme, kog ćete se vi i vaša deca sećati celog života. Šta čitanjem priča podstičemo kod dece? Održavanje svesne pažnje, upoznavanje sveta koji ga okružuje kroz likove i događaje, emocionalni razvoj, sticanje novih saznanja, bogaćenje rečnika, učenje novih reči, lakše izražavanje, razvoj ljubavi prema knjizi. Žvrljosi priče za laku noć će uglavnom sadržati određene zadatke za decu u skladu sa temom priče. Sadržaj i zadaci će imati za cilj podsticanje celokupnog razvoja dece. Takođe, u okviru svake priče biće istaknuta objava sa predlozima aktivnosti, edukativnih igara vezanih za temu priče. Pred nama je neograničena zabava, igra učiteljica, zajednička pustolovina. Dobrodošli ste da budete deo nje.